Lepa Brena, balkanska Madona, je velika perfekcionistka, tudi pri fizičnem izgledu. Zato je hvaležna estetski kirurgiji. Mislim da je estetska hirurgija nešto što više nije tabu, nikakva tema. Sve je to, da vam kažem, postalo toliko javno i postalo toliko transparentno da ne znam zašto se uopšte pravi ta frka oko toga. Fahreta, ki pri svojih 54 letih izgleda bolje od žensk v 20, pri lepotnih operacijah zagovarja zdravo mero razuma. Ono u čemu se preteruje danas, ja gledam, preteruje se sa tim nekim silikonskim usnama i sa nekakvim prevelikim ustima, možda sa nekim prevelikim grudima. Zagovornica estetske kirurgije pravi, da lepotni popravki in mladosten izgled spadajo k poslu. Bolje da izgleda operisana pa lepa i da izgleda tako lepo i prirodno, nego da bude sa nekakvim groznim, nekakvim nedostacima. Brena pa ima odličen nasvet za tiste, ki v gledalu ne želite videti svojih gubic. Znate šta me pita moj sin? Mama, zašto ti sad, kaže, kad uvek nešto tu kao popravljaš, što ti uradiš ovako? Ja kažem, znaš šta, kad uradiš tako, nestanu bore. Ravno pomanjkljivosti pa so tisto, kar dela posameznike zanimive. Mladost in lepota pa še ne zagotavljata uspeha. Mladost jeste jedan ulog, znate, gde vas ljudi prvi put vide, ali postoji jedan drugi čin gde ljudi žele da vide šta vi znate, čime se vi bavite, da li imate harizmu, da li ste optimista, da li ste pesimista, da li ste borac u životu, shvatate ili ste jedna plastična lutka koja je doterana i sređena. Kako je, ko na oder stopi največja legenda nekdanje Jugoslavije, bomo izvedeli 12. aprila v Ljubljani.